Iako je obećao da se neće više oglašavati o zadruzi, Osman Karić je već prekršio svoje obećanje. Naime, njegov sin Stefan ušao je u zadrugu Pet i on je ponovo osuđen da gleda reality i podržava sina. A sada je osuo drvlje i kamenje po Dalili Dragojević. Naime, on se obratio Dalili i otkrio njenu veliku tajnu i istakao da je ona htela da bude sa njegovim sinom Stefanom, a da je od Dejana se to vešto krila. Dalila, Dalila, da je sreće tvoje, ti bi sa Stefanom bila. Od Dekija to si vešto krila, znao je i on, ispadao ti je muž i konj i slon. Kasno je to Dejan shvatio, pa ti se ispod jorgan planine obratio. Stefana je u tvojim očima blatio, savete ti davao, možda ti je deda od sramote sa stolice pao. Hajmo draga kući, bruka će u selu pući, napisao je